saborno sa svojim sugrađanima Udruženje građana Baštine Budućnost Aranđelovac 1859. danas je obeležilo Badnji dan na Starom gradskom trgu. Javisja nam blagosloven gradivo imja gospodnje. Gospodi, javisja nam blagosloven gradivo imja gospodnje. Gospodi, javisja nam blagosloven gradivo imja gospodnje. Bogorodice, prilježno ninje, pritecen grešni smi. Zemni, i pripadem pokajani zomoše izgubini duši. Neka bi Gospod Bog dao da evo dočekamo u zdravlju, napretku Božjem blagoslovu, veliki i radosni praznik rođenja Hristovoga. Zaista u našoj crkvi radostan praznik, jedan od najradosnijih praznika, jer Gospod je rođen u Vitlemu, rođen je u pećini, rođen je u jaslama, došao je i ovaplotio se zbog nas ljudi radi našega spasenja kako bi nama darovao život večni. Zato ovo jeste veliki i radosan praznik i zato se mi svi danas, kažem, radujemo tom velikom danu. Pomolimo se Bogu da nam Bog podari da možemo da se dostojno nazovemo sinovima Božijim, da možemo dostojno da dočekamo ovaj veliki dan kako bi, eto kažem, svi zajedno u krugu svojih porodica proslavili rođenje Hristovo. Još jednom neka Bog blagoslovi sve one koji su danas pomogli da se ovo ovde spremi, da se pripremi, neka blagoslovi i sve one koji uživaju ovim dobrima koje su pripremili. Neka je srećno i Bogom blagosloveno današnji dan, Hristos, mir Boži, Hristos se rodi. Nakon sasluženja sveštenstva Vrbičke crkve, osvećen je badnjak i lomljena Božićna česnica. U susret najradosnijem hrišćanskom prazniku Božiću danas na Starom gradskom trgu Udruženje građana Baštine i budućnost Aranđelovac 1859 po 18. put organizuje obeležavanje Badnjeg dana. Razgovaramo sa Draganom Jakovljevićem, predsjednikom upravnog odbora ovog udruženja. Pa recite nam, praznici jesu prilike za porodične okupljanja, čini se da je ovo druženje i ovo obeležavanje okupilo veliku porodicu i svake godine ne sve veće. Hvala, drago nam je da je tako, eto, hvala je Bogu, već 18. put obeležavamo Badnji dan ovde na starom trgu, drago nam je da je došlo ovoliko naših sugrađana na ovu proslavu i nadam se da su svi zadovoljni s ovim što smo uspeli da priredimo. Takođe, zahvalio bih se privrednicima ovog grada koji su nam nesebično pomogli da ovo ovako bude organizovano i da prođe sve kako treba. Cilj je svakako da se naši običaji i tradicija sačuvaju, vi to radite, čini se, na najbolji mogući način. Hvala, drago mi je da čujem da mislite da je to tako. Mi se trudimo da očuvamo vrednosti ovoga našeg grada na najbolji mogući način, da otrgnemo od zaborava i da okupimo Aranđelovčane, kao što sam skoro rekao, da Aranđelovčani budu ponosni time što su Aranđelovčani. Puno je dece, kao i uvek, pripremljeni su i pokloni za njih. Naravno, paketići kao i svake godine za naše najmlađe sugrađane, da i njima ovaj praznik bude radostan i vesel. Česnica je podeljena, ne znamo još uvek ko je izvukao dukat. Pa ne znam, ja sam pokušao ja da budem taj, ali nisam uspeo. Šalim se, bilo je dosta dece, ja se nadam da je kod nekoga deteta. Osim članova udruženja koji su naravno uključeni u ovo obeležavanje, pomenuli ste i brojne privrednike, prijatelje ovog udruženja. Da, pa ja sad ne znam, plašim se da ne bih nekoga zaboravio, ali je Dosta privrednika ovog grada uzima učešće u obeležavanju ovog praznika i drago mi je da je to tako i da se svake godine odazovu. Ja bih se još jednom svima njima zahvalio, jer bez njihove pomoći svakako naše udruženje ne bi moglo da organizuje ovo.
uvek pomenemo i to da je jedan od ciljeva ovakvih događaja da se oživi nekako donji deo grada, mesto odakle je sve krenulo. Pa evo, sa ovoga mesta ja mislim da je nastao grad. Mi se trudimo da oživimo i drago mi je da vidim da je ovaj stari deo grada polako se ljudi vraćaju i da je sve lepše i lepše. Nadam se da će i lokalna samouprava malo pomoći da se pored ovog spomenika ove ulice malo srede, pa vidjet ćemo u budućnosti. Valjda ćemo sledeće godine ovaj praznik možda u lepšem ambijentu obeležavati. Sreće Badnjim danima. Hvala, Hristos se rodi. Porodica Filipović danas je od Udruženja građana Baštine budućnost na Badnji dan dobila pečenicu. Predstavite nam se. Filipović Snežana. Filipović Filip. Filipović Vanja. Praznici jesu vreme za slavlje, ali jesu vreme i za darivanje. Koliko ste vi zadovoljni, evo, zahvaljujući i ovom udruženju i Centru za socijalni rad? Hvala puno. Večeras ćete da slavite. Hvala puno, da, nisam očekivala, hvala puno. Na koji način se Badnji dan obeležava u vašem domu? Pa sve, sreća, mir, sve, sa porodicom. Posta trpeza spremna. Da. Šta će se na njoj naći? Znamo da će sutra biti pečenica. Šta će biti večeras na Badnji večer? Pa sve, posno sve. Imali šani danas na gradskom trgu, Ognjen i Boško. Pa evo da vas pitamo, šta danas obeležavamo? Koji je danas dan? Badnji dan. A šta se radi na Badnji dan? Lomi se... Lami se česnica i ko nađe paru, dobio. A jesi ti dobio danas paru? Pa ja nisam, nažalost. A kad lovimo česnicu, još i sutra? Dovoljno. Jesi dobio do sad, jesi izvlačio do sad parice? Nisam još. A kaži mi, kako se obeležava Božić u tvojoj porodici? Pa Božić se obeležava tako što ustanemo rano ujutru i džaramo vatru sa banjakom. A reci mi, ti si svake godine ovde na Badnji dan. Šta je karakteristično za ovaj stari trg? Da li ti znaš nešto o ovom starom delu grada? Udruženje Baštine budućnosti je organizovalo ovo i baš im hvala za to. Zato što da nije njih, mi ne bi imali evo, badnjak, česnicu i paketiće i posluženje. Ognjene, hoćeš ti da mi kažeš šta se radi večeras, unosi se šta u kuću? Badnjak. Praznike, velike Božiće, počinjemo upravo ovde na gradskom trgu. Slobodanka Ignjetijević i Miodrag Bošković stalni su i gosti, a možemo da kažemo i domaćini Badnjeg dana na gradskom trgu. Slobodanka, pre svega srećan Badnji dan, uvek ističemo da je značajna ova manifestacija s obzirom na to da i oživljavamo i stari deo grada, a i vraćamo se i čuvamo one porodične vrednosti. Hvala vam i vama srećan Badnji dan i Božić i svim građanima našeg grada. Ovo je lepa jedna tradicija koja se godinama održava, da se prenosi na decu, na mlađe generacije, da zapamte naše običaje. Vidite da je sve posećenije, svake godine je to sve lepše, tako da u zdravlju i veselju svi dočekamo sutrašnji najradosniji praznik. Gospodine Boškoviću, koliko se sećamo, prošle godine ste vi izvukli dukat iz česnice, ove godine ponovo ste tu dukat, nije se prijavio niko da ga je pronašao. Ove godine, zbog toga prošlogodišnjeg, čekao sam da neko se javi pa tek da priđem da uzmem zalogaj od toga, međutim, nešto se desilo ili je neko odno sa sobom ili nije video, nema ga. Ja sam prošle godine isto tako kad sam pokupio te zadnje parčiće, u zadnjem parčetu stoji to, isto je to i ovoga puta. Meni je to žao što to tako nema da se pojavi, jer to je jedno obeležje koje obeležava naše srpstvo, naše običaje i zato to i radimo. Radimo sve ovo radi tog običaja našeg koji je vremenom bio izgubljen. Pa smo ga sad mi vratili na novo ovde da se dešava i evo vidite i vidi i gledaoci i vide i prisutni da je to jedna lepa stvar. Zato se ja ovde u ovim godinama i nalazim da bi to održali, da bi oživeli,
da neko to nastavi posle nas, jer nas je da nestane, ali vera i običaj ne treba da nestane. Ja se zahvaljujem vama što ste me našli da pričam, mada ne znam mnogo da pričam, ali nađem po neku reč i ja da potrebim. Pozdravljam sve prisutne, želim svima vašim slušalcima, našim sugrađanima sretan Božić, današnji Badnji dan, u zdravlju, veselju, da provedu svi i da dočekamo i do godine isti praznik i još mnogo godina, ako ne mi neki naši mlađi. Hvala vam. Slobodanka, koliko vas raduje ovakva okupljenja? Vidi se da iz godine u godinu čini se sve veći broj dece koji dolaze. Pa kako da ne, radujem se stvarno puno što evo vidite, ovde se sretnemo sa starim građanima, onda i podmladak dolazi, obnavlja se to, sve je to masovnije, sve je to lepše, da se ne zaborave naši običaji. Srećan Badnji dan i Božić. Hvala i vama i srećan i vama i svim građanima Aranđelovca. Čestitam Božić i sve praznike.